Minut za svetu Božju reč, knjiga Propovednikova, poglavlje 7. Čitamo od 6. stiha pa nadalje. Kaže ovako. Jer kao što prašti trnje pod loncem, takav je smeh bezumnikov i to je taština. Nasilje obezumljuje mudroga, a poklon izopačuje srce. Bolje je kraj stvari nego početak joj, bolje je ko je strpljiva duha nego li ko je ponosita duha, ne budi nagao u duhu svom na gnev, jer gnev počinjava u nedrima bezumnih, dakle on tu boravi. Ne govori šta je to, te su pređašnji dani bili bolji od ovijeh, jer ne bi bilo mudro za to da pitaš. Dobra je mudrost sa imanjem i korisna je onima koji vide sunce. I sada da vidimo šta on ovdje ima da nam kaže. Dakle, sada je ovo dalje njegove mudrosti, jer kaže kao što pršti trnje pod loncem, pošto u ono vreme stave dve cigle, dva bloka i stave trnje dole i založe da se brzo zagreje voda, i kao što pršti trnje pod loncem, takav je smeh bezumnikov i to je taština. Kad se bezumnik smeje onako, što bi narod rekao danas, koludna brašno. Tako da, bezumni ljudi, oni su jednostavno bezumni. Zašto? Zato što nemaju pravilan odnos ni prema čemu. Nasilje obezumljuje, mudroga i poklon izopačuje srce. Tamo gdje je nasilje prisutno i mudri postaju bezumni i poklon izopačuje srce, što bi mi rekli mito. Kad te neko podmiti, onda ne možeš baš kako hoćeš, nego kako ti on kaže, i to je u politici izuzetno izraženo, dakle, kada oni dobiju neke pare od tamo neke strane vlade da urade nešto, onda oni moraju da rade to što im je rečeno, jer su potpisali da su uzeli te pare, pa hoćeš, nećeš, kum će si, moraš da igraš kako ti sviraju. Onda Solomon kaže, bolji je kraj stvari nego početak, joj bolje je ko je strpljivog duha nego li ko je ponositog duha. I naravno da su strpljivi i krotki ljudi blago krotkima, jer će naslediti carstvo, kaže Hristos, i to je daleko bolje nego ponositi duh. Srce, oholo i ponos čoveča dolazi direktno pred pogibao, kaže na drugom mestu. Ne budi brz ili nagao u duhu svom na gnev. Dakle, nemoj da brzo planeš, jer gnev počiva u nedrima bezumnih. Dakle, onaj ko se gnevi na brzinu, taj nije baš u vinklu, jer to je bezuman čovjek. Tako kaže Solomon. Ne govori šta je to, te su pređašnji dani bili bolji od ovih, jer ne bi bilo mudro za to da pitaš. Jer ima vreme svemu pod suncem, već smo čitali, da bude ovako i onako. Dobra je mudrost s imanjem i korisna je onima koji vide sunce. Mudrost, kada neko ima i kada ima imanje, dakle, materijalna dobra, onda je to nešto onako baš dobro i korisno je pod suncem. Dakle, ljudi koji su mudri i koji imaju imetak, oni su kao letnji oblak sa onom sitnom kišom koja natapa zemlju. Oni su kao sunce nakon te kiše koja čini da sve raste. Tu gde su oni, takvi ljudi, mudri sa imanjem, oni su veliki blagoslov za svo stanovništvo gde oni žive, jer gde god se oni kreću, oni donose blagoslov tim ljudima. I ovdje zapravo Solomon pravi kontrast između bezumnika i mudroga i govori o tome šta znači i kako se bezumnik ponaša. I zaista, evo, prošlo je toliko hiljada godina otkad je Solomon iskazao ove reči i one do danas stoje, dakle, nisu opovrnute ni u jednom jedinom detalju. I neka nas Bog blagoslovi da budemo mudri, a da ne budemo bezumni. Amin. Lijep pozdrav svima.